okolo sve prhko, krskavo, topi se ustima, a unutra tako sočno. Morate da ga probate i da ga napravite. Verujem da ćete uživati. Pogledajte. Mekano kao duša. Pripremu započinjemo pravljenjem korice. 200 grama otopljenog margarina stavimo u jednu posudu. Naravno, može i maslac. Bitno da je prohlađeno. Dodajem 150 grama kristal šećera. A zatim ću dodati i 4 žumanca. Belanca ostavljamo za kasnije. Dobro ću ovako žicom sjediniti sva 3 ova sastojka. Dodat ću malo vanilin šećera, može i ne mora. Onda dodajem 400 grama. Možete da stavite i meko i oštro brašno. Sa mekim brašnom bit će nešto čvršće, a sa oštrim bit će onako sipkaviji kolač. Obavezno dodate i prašak za pecivo. Žica nam više ne treba. I sada ću sve prvo da mešam varjačom. Možda vam ovo sve sad deluje suvo, ali verujte da nije. Sad će se sve povezati. Kako nastavim da stiskam testo, tako će se oblikovati u loptu. Vrtite posudu i samo pritiskate. Možete malo i da koristite ove pokrete za mešanje testa. I evo ga. Testo se fino povezalo. Još malo ću da ga izmesim da to bude još bolje. Pa ću da podelim na 2 dela. Otprilike. Uzmete najlon ili celofan, šta god da imate. Može i stretch folija. I ovako ih zamotate. I sad, jedan ovaj deo ide u frižider, dok ovaj drugi ide u zamrzivač. Onaj koji je manji, taj stavite u zamrzivač. Ako vam se učini, ako su jednaki, nije bitno. Za to vreme pravim jedan od nadeva. 250 grama mlevenih oraha, naravno mogu lešnici i bademi, 150 grama kristal šećera, može malo vanilin šećera, njega uvek može. I sad sve to promešam. Pošto sam uzela malo učinio, moram polako. Sad ću tu da sipam malo ruma. Rum može i ne mora, može i ekstrat ruma, može ekstrat vanile. I sipat ću 50 ml mleka. I sad ću to opet sve da mešam. Nisam mleko zagrejala da budu popareni orasi, nema potrebe, nego samo ću da ih malo navlažim. Mešajte nešto duže da mleko prođe svuda. Jel vidite ovaj deo? Kako je gust. Sad ćemo ga spojiti sa ovim suvim. Pogledajte kako se to sjedinilo. Nije strašno ako dodate malo više mleka. To bi bilo to. Izvadim testo iz frižidera, držala sam ga nekih 20 do 30 minuta. Možete da držite i duže. I onda ga jednostavno ovako izmrvite. Svuda pomalo. Trudite se da sve to bude ravnomerno, koliko je moguće. Ups. Ne posipate po stolu. Sad kada ovo ovako uradite, onda ovako samo rukom pritiskate. Širite i oblikujete koru.
stiskate sve dok ne poravnate. Naravno da nema između rupica, tamo gde je deblje možete malo da otkinete i onda popunite tamo gde fali. Kada poravnamo koliko je to moguće, stavimo nadev od oraha. Sad ćemo i njega ovako pritiskati i rasporediti svuda ravnomerno. I ovaj deo je sada gotov. Sljedeće što radim je da mutim ono prethodno ostavljena 4 belanca uz 150 grama šećera. U mućenim belancima dodajem 50 grama kokosa. Sve sad to promešam. To bi bilo to. I sipam preko ovog sloja od oraha. Kada sipate ovaj sloj odmah, on je ovako fino maziv. Ali ako ga ostavite malo da odstoji, on će zbog kokosa da se stegne. U plevčak ni ne morate da stavite papir za pečenje, možete samo da malo pouljite i pospete brašnom i onda razvučete kore. To je otprilike to. Uzmemo sad ovaj deo iz zamrzivača koji se dobro stegnuo, pa ga od gore rendamo. Pošto sve sameljemo, ovako rukom naguramo ovde u ćoškove da nam bude sve ravnomerno i kad to uradimo, uključimo rernu da se zagreje na 180 stepeni i kada se rerna zagreje, kolač nosimo da se peče. Kolač se ispekao, vreme pečenja je između 35 i 40 minuta jer nije svaka rerna ista. Kada vidite da je ovako od gore blago požuteo, ostavljamo ga da se potpuno ohladi. Kada se ohladi i odstoji, vadim ga na dasku i skidam ovaj papir. Kolač izgleda ovako i posipam ga šećerom u prahu. A sad da vam pokažem kako su oni prhki okolo, a unutra sočni. Pogledajte, mrve se. A kad se mrve, šta to znači? Da se tope ustima. Prelepo ste.